da nije vezu sa... A zbog čega mislim da nije? Zato što postoji mnogo ovaj kiva, odnosno ovih, ne, se to sve zove, nema za mošetak ili šta god koji mogu da budu povređeni. A znači, on nešto zbog starjena imati u ustima, svakako mislim da nikada ni u jednom trenutku nije dovoljno čisto za usta, ništa što se ubaci. Pogotovo, mislim, to je, ne znam, to je vjerojatno metalno ili od nekog... No ima, metal ima, pa se ima različitih materijala. Pa što se vremena, vjerojatno, od ključke razgrađuje i ko zna šta. Ne znam, ja ne znam, to se baš... Nisam čula, kaš? Pa, slobodno. Znači, što mi se ti dalje ima za pisanost, za jezik. Dobro. Ovo se ne razgrađuje se kao što na kao ključke. Ne znam, to je strano telo. Jes, svaka ovo je nešto. Znači, koliko jezik da povredim, koliko se zakači bar ili tako nešto jezik, pošto je mišić, to mi je baš ono. Ono što je najopasnije za jezik, to je zato što je jezik najviše prokrvljen. Znači, svaki ubod taj može da dovede do velikog krvarenja i traje najmanje 5 do 7 dana. Posle ono što bi rekli, samo žučkasta tečnost, limfa i tako dalje. Međutim, ono što je najopasnije u o tome, to je sam ubod. Prenošenje infekcije i zato je tamo na početku negde stajao HIV. Znači, o smrtnosti se malo piše, ove, zbog upotrebe piercinga, a prisutna je, evidentirana. Vi ne znate ko je pre toga, ove, da li svi kažu, jedan dečko je na jednom predavanju skoči i kaže to nije tačno, to je sterilno, to je jednokratna upotreba i tako dalje. Bilo bi dobro da je tako, ali veoma teško. Znači, ne može da se, što sam htjela za taj ugod da vam kažem, znači otvara se krvarenje veliko putem krvotoka, znači povezujemo čitav organizam, idemo u krug, znači sve odlazi, negde se ugrađuje i ne mora da bude efekat odmah, a može da se pojavi komplikacija i posle 10 godina i to je ono što ne može da se vrati u nas.